Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u 10 dana Božića. Danas imamo božićni mystery breakdown. Ako ne znate o čemu se radi u ovom serijalu Mystery Breakdown, uzimam neke knjige ili filmove koji su kao misterije, trileri, horori i onda ih kao prepričavam, analiziram u ovim videima. Tako da ako je to nešto što volite da gledate, ostaviću gore da mi izađe moja playlista Mystery Breakdown da ima toliko puno filmova i knjiga i svi videi su poprilično dugački. Tako da ako imate sada malo više slobodnog vremena oko praznika, bacite se na Mystery Breakdown Kick i odgledajte sve videe koje ste propustili. Danas sam odabrala film Silent Night koji je izašao prošle godine i ne znam kako nisam čula o ovom filmu, možda sam ja jedina, možda su svi čuli o ovom filmu, zato što glume jako poznati glumci tipa Keira Knightley i Lily Rose Depp, to su glumci koji su mi... To je glumi glumica, ne znam kako se zove, koja glumi u Peaky Blinders. Tako da, da, dosta poznatih glumaca, ali ja apsolutno nisam čula za ovaj film. Ali sam naišla kada sam istraživa, tražila neke creepy božićne filmove za Mystery Breakdown i rešila da odgledam. I film je jako interesantan, definitivno nije klasičan Mystery Breakdown koji bi ja obrađivala, ali sam mislila da bi bilo svakako interesantno. O čemu se radi u filmu jeste kao pitanje kao apokalipsa, kraj sveta i dosta je, mislim, ne klasičan kao ono smak sveta, ali širenje nekog otrovnog gasa, uglavnom saznaćete kada budem krenula da prepričavam film, ali mislim da je jako interesantno što je film izašao prošle godine, ali je snimljen pre pandemije i pre svega što se dešavalo i napisan mnogo pre toga, a nekako može dosta se poistoveti sa dešavanjima koje smo mi svi preživjeli posljednje dve godine i kroz šta je ceo svet prolazio. Tako da ljudi često povezuju sa tim, iako tehnički žena koja je radila film i koja je pisala tekst kaže da, mislim, nema veze nikakve sa tim, s obzirom da je film mnogo ranije odrađen i da je film više fokusiran, to jest vukla inspiraciju za film iz problema sa zagađenjem i globalnim zagrevanjem, da je više odatle izvukla inspiraciju za film i kao neka vrsta malo možda i ironičnog prikaza kako bi se bogati ljudi nosili sa ovakvom vrstom apokalipsi i krajem sveta, tako da... Da, samo sam žela to da napomenem pre nego što imamo film, a na kraju filma kada budem ispričala o čemu se radi i sve to, malo ću da diskutujem o tome šta ja mislim da je prava poruka iza filma i definitivno sam upala na Reddit ono haul gde sam čitala šta ljudi misle o ovom filmu i njihove teorije, tako da imam dosta stvari koje bi mogla zanimljivo da kažem i želim naravno da kada odgledate ovaj video čujem i vaše teorije i vaše komentare i šta vi mislite da je prava poruka iz ovog celog filma i šta se zapravo, pošto je kraj onako malo kao nejasan, da možete i vi da napišete vaše mišljenje. U ovom filmu svetom se širi neki otrovni gas. Ovo se dešava inače u Engleskoj, to je stranja filma i u Engleskoj, ne znam baš sad tačno mesto, ali svetom se širi neki otrovni gas koji je diskutabilno uopšte kako je nastao. Navodno je sama zemlja ispustila taj otrovni gas zbog svog zagađenja i svega što je spopalo i bilo po zonu želim da ljudi više ne žive ovde i pustila neki otrovni gas koji se širi svetom i masovno ubije ljude. I sada postoji opcija koju vi možete da uzmete kao pojedinac, kao porodica, da donesete odluku da popijete tabletu koja se naziva kao exit tablete. Exit. I možete da umrete bez bolova i kao dostojanstveno, za razliku od otrovnog gasa koji će vam doneti jako bolnu smrt, koja će trajati dosta dugo i prosto poživit ćete pakao pre nego što umrete, a ovako ako popijete tabletu, umret ćete uspavat ćete se i umret ćete, nećete ništa osjetiti, što je kao cilj. Tako da je to ono kao opis i jedna grupa prijatelja rešila da se skupi za Božić, za kao badnje veče Božić, da zajedno proslave poslednji praznik i oni su svi bili prijatelji u srednjoj školi i sada rešili da je vreme da se skupe svi zajedno i da provedu posljednje trenutke koje imaju na planeti živi zajedno. Pre nego što svi popiju tablete, zato što su napravili pakt između sebe da će svi popiti tabletu u toj kući dok su zajedno i da će svi tu umreti. Film počinje sa jednom od glavnih likova. Mislim,
nema sporednih likova, svi su kao glavni likovi. Nell, koju glumi Keira Knightley, koja se šminka i sprema i gleda u ogledalo i na ogledalo onako ima kao zakačenu fotografiju porodičnu. Koja fotografija je nje i njenih prijatelja, svi su onim ugly Christmas sweaters i onako jedna slatka porodična slika. Čuje se buka deca u pozadini, jasno je da je majka, da ima decu, saznamo da ima troje dece, tri dečaka, blizance i još jednog sina, Arta. Blizance, nisam sigurna kako se zove, ali nisu pretarno bitno priče, bitan je Art, tako da je Art drugi sin. Deluje mi kao da su slični godina, možda razlika godinu, dve, nije nešto puno primetno, mali su dečaci, u školi su, ali da kažemo neka osnovna škola, možda peti, šesti razred bih rekla. Imamo Nellinu porodicu, Nell, njen muž Simon i njeno troje dece. I na žurku dolaze njihovi prijatelji. Prvo imamo, znači imamo onako sliku u autu kako se voze dve žene. Imamo Bellu koja je prijateljica sa Nell i Simonom i tom ekipom, dok je njena devojka Alexis samo tu došla na proslavu i nije baš presresna zbog toga što ide na ovu proslavu, zato što to nisu njeni prijatelji, nije njena porodica. Međutim, ide tu da bi bila sa svojom devojkom i Alexis pušta neku onu božićnu muziku i Bella fazon ugasi u užasnu muziku, zašto moramo da slušamo, ali božićna muzika i onda na kraju obe krenu da je pevaju i popravi se potpuno atmosfera u autu koja je bila dosta intenzivna i vidimo da Bella sa sobom, mislim, u ruci nosi fotografiju koju je Nell gledala par momenta ranije, ta porodična fotografija koju su svi oni zajedno uzeli. Mislim, kao porodična fotografija, oni jesu prijatelji. Znači, nije kao zapravo porodica, nego kao prijateljska porodična fotografija. Nell je u haosu pokušao da pripremi kuću za Božić, priprema ručak, sve sprema, sređuje i definitivno se vidi da je onako overwhelmed zbog svih obaveza koje ima, teško je gostiti puno ljudi u svojoj kući i pored toga se starati o deci. Sređuje gostinske sobe, menja posteljine, sve sprema kako bi sve bilo savršeno kada dođu njeni gosti. Vidimo ostale ljude koji dolaze na proslavu, koji su također dalje u kolima. Vidimo jednu porodicu, Sandru i Tonija sa njihovom čerkom Kitty. I deluje onako baš over the top. Sandru glumi i glumica koja glumi u Peaky Blinders. Nisam sigurna kako se zove, ali ona nosi neku onako šljokičavu crvenu haljinu, Kitty ima ogromnu mašnu kosi, nekakvu bundu, ona je sličnih godina kao i Art i ostala deca, znači ono, u osnovnoj školi i definitivno se vidi da su ono kao over the top, ali Sandra gleda fotografiju, njihovu kao porodičnu fotografiju i mazi nekog drugog muškarca na slici, ne svog muža. To je onako nešto što će se kasnije vratiti u priču. I vidimo još jedan i posljednji par koji će se pridružiti proslavi, a to su James, čovjek čiju sliku je Sandra mazila, čiju glavu na slici je Sandra mazila, James i njegova devojka Sophie, koju glumi Lily Rose Depp. I njih dvoje odlaze u nekom propensi autu, James je doktor, ima puno para, vidi se po autu, odlaze na proslavu i Sophie nije baš srećna da ide ovamo, zato što su je prošli put napali kako ima anoreksiju i definitivno se nije dopala, dosta je mlađa od njih i nije se osjećala prijatno i ne bi žela da ponovo Božić provede sa njima, pogotovo ne ovaj Božić koji će biti ono posljednji. Pokušava da natera Jamesa da odu negde drugde, da odu samo njih dvoje negde, gde god da se odvezu negde skroz random, da odu odavde i da budu samo njih dvoje, međutim James kaže da ne može, da je to njegova porodica i da želi da provede posljednje trenutke sa njima. Kuća u kojoj se svi skupljaju nije Nellina kuća, već kuća njene majke. Kuća se nalazi onako na, mislim, ne znam, ne mogu da kažem kao selo, zato što nije selo, ali je u prirodi, okolo su samo livade, zelenilo, šuma, skroz je onako izolovano od ostatka sveta. Imaju kokoške koje je Simon, Nellin muž, pokušava da uhvati i da vrati nazad u kokošinjac i to je ono što on radi sve vreme dok ona sređuje kuću, on juri kokoške po dvorištu i imanju. Kuća je jako lepa, daje onako kao malo tradicionalni vibe, seoski vibe, ali
lep seoski vibe i sve okolo je samo prelepo, priroda, izgleda kao jako jedno mirno i spokojno mesto. Art seče šargarepe i onako kao secka i u pozadini ide glasna božićna muzika, ubacuju klipove svih ljudi koji se voze do tamo i pretpostavka je da će nešto loše da se desi, a to je da će Art da se iseče kada je kokoška udarala u prozor pored njega i on se onako trgnuo i isekao prst. Ali sve je okej. Okay. Nešto što dobijem utisak o tome kako je dinamika u njihovoj porodici je zato što svi glasno psuju. Znači i deca i odrasli, mislim na Nell, Simona i Arta. I to bi bilo jako interesantna dinamika, malo nešto drugačije, ne nešto što je kao wow, super za pohvalu, ali mi je bilo jako interesantna dinamika između roditelja i deteta. Prvi su stigli Sandra, Toni i Kitty i Sandra je onako sređena i Nelly u fazonu predivno. Nelly i Sandra su inače kao najbolje prijateljice i Sandra je definitivno oko over the top osoba, narci, stalno se gleda u ogledalu, stalno priča kako je najlepša, najbolje i sve ostalo, ali njihovo prijateljstvo deluje jako dobro i kada je Sandra došla, Nelly je bila iznenađena kada je videla u prelepoj šljokićevoj haljini, cipelama novim i pitala je kao, dakle, ti to Kitin fakultetski fond, znači kao kao bankovni račun koji ostavite za svoje dete gde sakupljate novac za njihov fakultet, ali s obzirom da je kraj sveta kao iskoristila je taj novac kako bi kupila lepu garderobu za posljednji dan. Kitty deluje kao jako razmošeno dete i došla je samo da pita da li će biti puding od karamele i Nelly je zaboravila na puding od karamele i morala je da slaže Kitty i da nateraju Tony i Simona da odmah idu do prodavnice supermarketa da nabave puding od karamele zato što će Kitty poludeti ako ne bude puding od karamele. Što vam je dovoljno zna koliko je razmoženo dete. Blizanci i Art su se posvađali sa Kitty, nastala je ogromna svađa i onda je Art bio primoran da se izvini Kitty zbog toga što je uvredio i zato što se posvađao sa njom, zato što žele da deca se slažu i da se ne svađaju, ali je stalni problem kada se skupe zajedno da su Art i Kitty uvek u ratu između sebe. Došle su i Bella i Alexis, vidimo da su svi stalno jako bliski, sem Alexis koja je tu neko izostavljena iz cele priče zato što se ne druži sa njima. I posljednji koji su stigli jesu bili James i Sophie, koji su došli i kada su svi ono se okomili da se pozdrave sa njima, da ih pozdrave, Sophie je sasvim ako jasno rekao kao znam da mislite da imam anoreksiju, ok, ne morate da glumite gostoprimstvo, jer je očigledno da je to ta sreća zato što je Sophie tu bila malo izveštačena. Sandra očigledno izgleda zagrano za Jamesa, znači svaki put kad mu se približi, ona je u fazonu da se prilepi uz njega što više može. Stigli su Simon i Tony, uspeli su da pronađu puding i ulaze unutra u kuću i Nelly ih obaveštava, prisluškujemo Jamesa i Sophie, koji su otišli kao hodničić iz kuhinje i razgovaraju o nečemu, s obzirom da su Sandra i Nell napomenula taj pakt koji oni imaju između sebe kao prijatelja, da šire samo ljubav i istinu, kao ljubav i istina, pakt, da ne kriju ništa jedni od drugih. I Sophie mu priča kao zašto ih onda lažeš, ako imaš pakt da trebate da budete iskreni jedni prema drugima, zašto ih onda lažeš. Nisi im rekao, nisi im ništa rekao. Neće to ni primetiti, nisu to primetili, neće to primetiti, znači postoji nešto što oni kriju, a što ostali pokušavaju da presluškuju i ne mogu naravno da čuju svaku sitnicu. Onda se pojavi Art i svi ga ućutkuju kako bi mogli da čuju njihov razgovor. Međutim, Art odlazi u hodničić i kaže šta ne bismo primetili. I tada prestaje njihov tajni razgovor i svi se vraćaju svojim obavezama praveći se da ih nisu presluškivali. Ovaj ceo film definitivno ima više je kao komedija, ali s strašnom temom, znači kao horror film koji pokušava da bude komičan i jeste bilo dosta smešnih situacija, dosta smešnih stvari koje su se dešavale kroz film, ali onako ima dosta mračan ton i sve nekako tmurno i samo čekate da se nešto loše desi, zato što jeste kao horror komedija, ali definitivno je
light-hearted, kao nije toliko ozbiljno, ništa nije ozbiljno. Svi polako odlaze da krenu se hranu do trpezarskog stola koji se nalazi u drugoj prostoriji. U prostoriji stoju Sophie i Alexis i kao krenut ću da razgovaraju kao šta radiš, kako si i Sophie kaže bar nećemo igrati Trivial Pursuit. I Alexis je ono, nećemo, onako razočarano, kao vidi se koliko je, koliko različitih ljudi, koliko se ovdje ljudi koji, sem kao tih najboljih prijatelja, ali i partnera koji su oni doneli, koji nisu u tom društvu, su u fazonu šta se ovdje dešava. Seli su da jedu i Nelly obavještava kako je imala malo krompira i svakom ide samo jedan krompir. I sad svako od njih uzima jedan krompir i stavlja u tanjir. Tu kreće jedna rasprava, kada je Kitty nešto rekla, na osnovu toga da stari ljudi zaslužuju da umru, to je da je manje strašno što umiru stari ljudi, zato što su oni stari, i onda je Sophie krenula tu da priča o tome da misli da ne treba deca se vaspitavaju tako da smatraju da je, da je život starih ljudi manje vredan. I tu je definitivno nastala jedna debata oko toga da li su stari ljudi zapravo zaslužuju da žive. Kao, ali kada pričamo o kraju sveta i o kao smaku sveta, onda se neko navodi ta tema. Tada je James rekao da je Sophie samo imala užasnu noć i ona je počela da priča o tome šta se desilo, međutim Simon je prekinuo. Kao da je znao nešto o toj noći, kao da nije želao da Sophie podeli to šta se desilo te noći. Sophie je očigledno bila jako uznemirena kada je počela da priča o tome i kao da je želao da zaplače svakog trenutka. I rešio je da Simon je prekinuo Sophie'n govor tako što je ustao i pozvano kad sam već gore, hajde da nazdravimo našem šefu, Nell, koja je sve ovo pripremila mojoj ženi i ljubav mog života. Deca počinju da pričaju o kraju sveta i ovdje se neko u filmu zapravo razjašnjava o čemu se radi, jer pre toga vi niste sigurni šta se dešava i o čemu oni pričaju i zašto je ovakva neka tmurna tema i o čemu se zapravo radi. Deca počinju da pričaju o tom otrovnom gasu i o tome kako Kitty priča da su to Rusi pustili, dok je Art u fazonu nisu Rusi krivi za sve, ovaj gas je napao ceo svet, zemlja ga je ispustila, ovo nema nikakve veze sa Rusima, i to je nastao okršaj između dece koji su umešani u politici kada ne bi trebali da budu, ali su primorani zbog situacije u kojoj se nalaze. Normalno će te stvari da ih interesuju kada je kraj sveta i da moraju da se interesuju neke stvari za koje deca zapravo ne bi trebalo ni da znaju. Ostatak večera je prošao normalno, svi su završili sa hranom i onako se raštrkali po celoj kući. Art je otišao do svoje sobe kako bi krišom čitao novinske članke i vidimo kako čita o smrtnom gasu i koje su simptomi kada udahnete ovaj otrovni gas, šta vam se dešava, kako proživljate strašne bolove, kako napada vaš nervni sistem i da je potrebno neko vrijeme da zapravo umrete i da ćete biti u užasnim bolovima. I onda promoviše exit tablete kao take the easy way, take the exit, kako bi mogli bezbolno da okučete sebi život. Igrali su se anegdota, mislim da se to ne zove, ovo što ne mogu da setim kako se to nazove, ono kada trebate nešto da opišete samo vašim pokretima, rukama, ne smete da pričate i da objasnite ime nekog filma, serije ili nešto slično. I to je ono što su se oni igrali, birali su neke filmove i onda su se igrali, bili su podijeljeni u timovima i delovalo je kao da su se samo zabavljali i da su imali lepo vreme svi zajedno. Nakon toga, muškarci su se skupili u greenhouse-u i rešili da ispuše po jedan joint. I počeli malo više da pričaju o tome kako se osjećaju povodom svega ovoga što se dešava. I tada je James rekao tu tajnu koju su on i Sophie pričali, to je da je Sophie trudna. I da ne želi da uzme tabletu zato što ne želi da ubije svoje dete. I tada je Tony napao kako mi smo napravili pakt da ćemo svi zajedno uzeti tabletu i James govorila da je pokušao da je razuveri, da je pričao sa njom. On kao doktor bi trebao da ima malo više znanja o tome nego ostali ljudi, da je pokušavao da priča sa njom, ali da je on odlučio da neće uzeti tabletu. Definitivno se vidi da se ne osjećaju najbolje zbog te odluke. Počeli su da pričaju o tome kako će ubiti njihovu decu. Tony je rekao mi ubijamo našu decu i sam im rekao ne. Nećemo to uraditi, ovo je najbolji mogući način, ne može se izbeći gas. Ovo je najbolji način da pomognemo svojoj porodici.
Sledeće na red došlo je otvaranje poklona i Kitty je dobila lutku koja izgleda potpuno isto kao ona i razgovara i govori volim svog tatu, obožavam svog tatu. Ta lutka je izuzetno creepy, još priča, znači dovoljno za mene. Art je uzeo i gledao one poklone i u jednom trenutku se jako iznervirao i počeo da baca poklone i izletao iz prostorije besan. Simon je pošao za njim, seo pored njega, pitao ga šta nije u redu, čemu je problem. I on je počeo da priča o tome kako su oni svi skroz okej sa činjenicom da će umrati i da će ubiti sopstvenu decu. Da je jako okrutno to što im uopšte kupuju igračke s kojima neće nikada moći da se igraju i baterije u igračkama će trajati duže nego oni, to jest živeće duže nego oni. Počeo je da postavlja različita pitanja kao što je to, kako je to da, kako to da neće svi ljudi dobiti tu tabletu i sam je pitao gde si to uopšte vidio, gde si to čuo. Da li neće svi dobiti tabletu? Pa beskućnici, ilegalni migranti neće dobiti tablete. Zašto? Zašto oni neće dobiti tablete? Zato što sa gledišta vlade oni nisu legalno u državi i ne smatraju se građanima države, tako da neće dobiti tabletu. Ono što mislim da je kao čitanje između redova jeste da ko nema para neće moći da ima tabletu. Mislim da se tableta prodaje verovatno i da je to ono što se dešava. I s obzirom da oni žive u Engleskoj, za vreme večera, to nisam pomenula, se započela tema kradice i kao kradice se sakra u nekom bunkeru, sigurno ne planira da popije tabletu, nego da odsedi u bunkeru dok prođe otrovni gas i onda će biti ponovo i dalje živa. Iako danas kada to gledamo iz perspektive, kada kraljica više nije živa, to je malo drugačije. Simon je rekao Artu, možemo samo da uzmemo tablete i da odaberamo da ne patimo. Znači, imamo izbora? Ne, ne, nemamo izbora. Art je definitivno ostao i dalje zbunjen nakon ovog razgovora, jer ne razume šta se dešava oko njega i njegovi roditelji također ne umeju da mu objasne šta se dešava, zato što ni oni ne znaju šta se dešava, što je ono ceo jedan ogroman problem. Međutim, nastavljaju sa proslavama i planovima koji su imali za to večer. Sledeće na listi je se bilo da upale vatromet i svi su onako imali prskalice i Art je zajedno sa Simonom upalio vatromet i stajali su i gledali ogroman veličanstveni vatromet koji će biti posljednji koji će ikada biti. Alexis celo večer pokušava samo da nađe vodu, zato što želi da pije vodu, a vode nema. I kada upalite česmu, izlazi brown voda koja užasno smrdi i definitivno nije sigurno za piće. Tako da kreće se naliva alkoholom i refuzonu da je žedna i pokušava da utoli tu žeđ, ali ako znate kakav je osjećaj kad ste žedni i pije vam se voda, a sve što ima je neki sok ili nešto, znate kakav je to strah ili koliko želite samo običnu vodu. Sophie sedi sa decom i gledaju zajedno neki božićni film, dok ostatak družine sedi u dnevnoj sobi i zajedno listaju fotoalbume njihove srednje škole i prisjećaju se različitih stvari koje su prolazile kroz godine i kada su još počeli sa druženjem u srednjoj školi. Sandra napada Jamesa i pita ga, mi sad su svi već pripiti, tako da se tema razgovora se dosta menja. Sandra napada Jamesa i pita ga zašto nikada nije želeo da spava sa njom. Svi žele da spavaju sa njom, svi žele da budu sa njom, sem njega. James je bio jako zbunjen i našao se jako čudno, u čudnoj situaciji povodom ovog pitanja, ali nastaje jedna konverzacija da saznao malo više njihovoj prošlosti, da su James i Sandra zapravo bili najbolji prijatelji i da je bilo nešto između njih, da jesu potencijalno mogli da budu zajedno, međutim, desila se jedna jako traumatična situacija gde je Sandro zostavio njihov profesor i James ima mu priliku da to spreči, ali nije to uradio zato što se, ne znam, uplašio, nije znao kako da reaguje u toj situaciji i nakon tog celog incidenta više nije, ne znam da li nije gledao Sandro istim očima ili sebe nije gledao, da li se osjećao kao da i nije pomogao i da zbog toga nije mogao uopšte da bude više sa njom. Mislim da više je bila to situacija da se on osjećao loše zbog toga što i nije pomogao i da zbog toga prosto nije mogao i nije želao da bude sa njom više nakon toga. Također saznajemo da su Bella, koja je gej, bila sa Tonijem, Sandrinim mužom, godinama kasnije i Sandra je u šoku zato što ovo nije znala i Bella je onda samo učinila uslugu zato što, ne znam, je bila sa njim i onda je saznala da je gej, ne znam kakva vrsta usluge bi to mogla da bude, možda kao isprobala sam tvoj muža pre tebe. Ne znam. Mislim da su oni zapravo tada
Sandra i Tony su bili raskinuli, pa se kasnije vratili zajedno. Ne znam šta se tačno dešavalo, nisu baš toliko ni jasno naglasili kad su se oni smuvali, koliko su bili zajedno, uglavnom nebitno, saznali su da su Bella i Tony bili zajedno, što je bila, mislim, Nell i Simon su se smijali, jedno 5 minuta filma su se onako cepali dok se ovome razgovaralo. Međutim, svi su krenuli da se smeju, zagrlili se i shvatili da su sretni zato što imaju jedni drugi, zato što su u ovom trenutku svi zajedno. Vraćamo se na Arta koji u sobi ponovo krišom gleda vesti i snimke uragana koji nosi taj otrovni gaz. Znači izgleda kao oluja, kao onak uragan koji se pravi i sa sobom nosi taj otrovni gaz. Sophie ulazi kod njega u sobu i pita ga da li može da uđe i on definitivno ne izgleda srećno zbog toga što treba da popije tabletu i ne slaže se sa mišljenjem svojih roditelja. Zatim vidimo Bellu sa njenom devojkom Alexis koja, kao što sam rekla, popila previše i samo žela da legne da spava i Bella je znači, da li me zezaš, da li je moguće da si se toliko napila, obećala si da nećeš to da radiš. Znam, ali oni su toliko zli. Ne mogu uopšte da provodim vreme u blizini njih. Jedini način da preživi ovu družinu jeste bilo da se napije. Bella izlazi iz sobe i Sandra je ispred i kaže kako Alex spava. Da li moguće? Već se uspavala. Ma ne, samo je pijana. I tata kreću da pričaju o njihovom mišljenju onoga što će se desiti. Da li je moguće da ćemo umreti? Da li je uzimanje pilule prava odluka? I Sandra pita Bellu da li veruješ vladi? Ne, naravno da ne. Ubili su Dajanu. I tata Sandra kaže da ne može uopšte, ne bi mogla nikada da živi u postapokaliptičnom svetu. Trebali smo da glasamo za zelene. I shvatimo da je ovdje, mislim, sam onako provlači politika i nauka, ali kasnije ćemo malo pričati o tome koja je kao prava poruka iz ovog filma. Nell, Simon i njihovi sinovi kupili su se da razgovaraju sa Nellinom majkom, da se čuju sa njom posljednji put i razgovaraju sa njom, pričaju i ona u jednom trenutku kao dosta, ona mora da ide i oni su pozvano čeka i pozdravi se na, međutim ona ustaje i kaže Nell, uskoro ćemo biti zajedno sa tatom, svi ćemo ponovo biti zajedno. I ustaje i mi sada vidimo kako ona kroz prozor gleda ogroman crni oblak koji se približava. To je otrovni gaz koji se približava i ona pije tabletu i gleda kroz prozor kada se konačno sruši. Nelly izašla iz sobe jako uznemirena, Simon je zalupio laptop, Art je počeo da paniči, hoću da se pozdravim sa bakom, nisam uspio da se pozdravim sa njom. Simon mi objašnjava da je to, da ne može više da razgovara sa bakom i Art također izlazi iz sobe uznemiren. Simon odlazi kod Nell kako bi je umirio i pomogao i da preživi ono što se dešava. Mislim, ne mogu da zamislim kakav je osjećaj i to kroz što oni prolaze. Nell je jako uznemirana zato što je majka sama i zato što sama umrla, zato što nije bila sa njom. Art odlazi u sobu i prelista fotografije njegove sa bakom i vidimo da je jako tužan, uznemiren i odlazi kod Sophie i Jamesa. Počinje da postavlja pitanje Jamesu. Ti si doktor zdrav, znači znaš dosta o smrti. Ne želim da popijem tabletu. Tableta je potpuno bezbolna, ništa nećeš osjetiti. Neću ništa osjetiti, ali ću umreti, ne želim da umrem. Ali potpuno je bezbolno. Ne plašim se bola. Bol je najstrašnija stvar. Mnogi ljudi donose odluku da okončaju svoj život zbog bola. Ali šta ako vlada greši? Šta ako je neki glup naučnik sada na snazi i on će da odredi da će umreti ili preživeti? Šta ako je neko tamo preživao taj smrtni gas? Šta ako možemo preživeti? Šta ako ne popijemo tabletu i preživimo? Šta će se onda desiti? Šta je sa siromašnim ljudima? Šta je sa beskućnicima koji ne mogu da dođu do tablete? Život nije uvek fair. To je samo izgovor. Ti si doktor, ti bi trebao da pomažeš drugim ljudima. Vidimo da je James ovo jako uznemirilo i ustao je i otišao iz sobe. Tada je Sophie rekla Artu da je trudna i da ne želi da popije tabletu. Ostali su svi u jednoj sobi, igraju, pevaju i James im se pridružuje, uzima da pije zato što je to jedini lek koji sada ima. Vidimo kako se gas širi gradom. Jedan ogroman crni oblak koji sa sobom nosi taj otrovni gas. U trenutku kada je Sophie priznala Artu da neće uzeti tabletu, Nell je ušla u sobu i tada je Art
rekao kako Sophie neće uzeti tableto, da će njih dvoje ostati sami, da on isto neće uzeti tableto i tada ga Nell odvlači iz sobe. Odlazi sa Simonom u auto kako bi se malo izolovali, kako bi razgovarali sa njim i tada je rekao svoj majci, barem Sophie brine o svom detetu, vi mene hoćete da ubijete. Molim te, tata, nemoj da popiješ tableto, ostani sa mnom, treba mi odrasla osoba, ne mogu sam da ostanem posle na svetu. Zabarakadirat ćemo kuću, zaštitit ćemo se dok prođe otrovni gas. Ali Simon objašnjava da taj gas putuje kroz vazduh, ne možemo se zaštititi od njega. Ući će kroz prozore, kroz cevi, nema načina da se pobegne od gasa. Tvoj tata i ja smo pregledali sve moguće opcije i ovo je najbolja. Svi ćemo na kraju umreti. Ne želim pustiti moje dete da pati. Želim da ti olakšam ovo sve. Tada je Art izašao iz auta i počinje da trči najbrže što može i Simon je otišao za njim, Neal stoji ispred auta i doziva ih da se vrate nazad. Art je otrčao do nekog auta koji je video da stoji pored puta i onako upaljena sva četiri svetla i u auto vidimo omote exit tableta i vidimo mrtve ljude unutra. Simon trči kako bi stigao svog sina i onda vidimo kako jedan taj mali povetarac sa gasom se približava Artu i on ga udiše i kreće da vrišti. Tada Simon dolazi do njega, uzima ga u naruče i nosi ga nazad kući. Video je ljude u autu, video je mrtve ljude i počeo da paniči. Kada je doveo Arta kući, počeo da paniči, pokušavaju da ga smire, šta si video, šta se desilo. Neal odvlači Arta na sprat, nosi ga u naručju i stavlja ga na krevet. Artu se otvara na oče, ali izgleda jako, jako jezivo. Mislim, onako su mu baš otvorene oči i samo onako leže na krevetu. Oni samo misle da je istraumiran, uplašen zato što je video mrtve ljude. U ovom trenutku ne znaju da je udahnuo otrovni gas. Art definitivno ne deluje dobro. Oni ga ostavljaju samog u sobi da spava, zato što izgleda kao da spava. I on dobija neki napad. Počinje ceo da se trese, da se trza. Ali niko nije u sobi sa njim i niko nije video ovaj napad. Simon i dalje paniči i priča Tonyu i Jamesu kako su svi mrtvi, kako je video auto sa ljudima koji su mrtvi. Svi su mrtvi, da li su doneli dobru odluku, da li trebaju da popiju te tablete i James ga smiruje i objašnjava mu da je on dobar čovek i da je sve okej, okay, da je sve dobro i pita ga da li ljudima krvario, izlaze krv iz nosa, ušiju, zato što su to simptomi za trovanje ovim gasom i uplašio se da li su zapravo popili tablete ili ih je ubio gas. Shvataju da je vreme, da moraju da popiju tablete, da je više gotovo, nemaju više vremena. Međutim, Tony u fazonu ne, otrov dolazi tek sutra, neće doći danas. Sophie je ušla u prostorije za vremenu razgovora i pogledala na sat i bilo je 12.20 uveče, znači već je sutra. I rekla je, već je sutra, kao gotovo je, gaz dolazi. Otišla da obiđe Arta, međutim sreda je Nell ispred i ona je bila u fazonu, on je moj sin, nije tvoj sin, ja ću da radim šta god želim i kako god želim da... Njega vas pitala, nemoj da se mešaš. I ušao je u sobu i Art je izgledao kao da sasvim spokojno spava i uzela ga je u naručje da ga odnese u spavaću sobu zato što je došlo vreme. Morat će da uzmu tablete, počeli su da skupljaju svoje porodice i svako od njih uzeo je nekoliko konzervi, limenki, Coca-Cola i otišli su na sprat. Pozdravili se međusobno jer je došlo vreme da popiju lek. Vidimo kako se gas približava kući, kako se ogroman crni oblak približava kući, da je samo pitanje trenutka kada će stići. Neal i blizanci su u sobi, Neal drži u naručju Arta i kaže kako je samo iscrpljen, da je dobro i onako mu mazi glavu, njegova glava je onako baš na njenim grudima. Simon je doneo dve limenke Coca-Cola, jednu za blizanci, jednu za njih. I blizu se u fazonu želimo svoju limenku, tako da je sišao dole da donese još jednu limenku Coca-Cola. Onda su vidjeli da je Coca-Cola topla, tako da je sišao dole da donese led. I bukvalno ono besan, zato što 16. put se lazi dole kako bi im doneo piće da bi bili zadovoljni. Onda je jedan od blizanca otvorio Coca-Cola i bukvalno mu je sve izletelo. Zato što je bila probućkana limenka i onda je Simon morao opet da siđe po još jednu Coca-Colu. I ja sam se plašao da će do trenutka dok se bude vratio gore gas doći do kuće, međutim nije.
Svi su popili tablete, Sandra i Tony i Kitty i legli su u krevet i onda je Kitty shvatila da je zaboravila svoju igračku, tako da je istrčala iz sobe i oni su htjeli da pođu za njom, ali nisu mogli da ustanu iz kreveta, nisu mogli da osjećaju noge zato što je tableta počela da radi. James i Sophie su sedeli u sobi i Sophie je plakala, James je rekao da neće popiti tabletu bez nje, to jest ako ona odluči da ne popije tabletu, da neće ni onda je popiti. Alex je spavala, Bella nije mogla da je probudi, tako da je dala tabletu i ona sama popila svoju tabletu i legla pored nje. U tom trenutku Alex ustaje i trči u kupatilo i povraća. I tada Bella kreće se dere, ne, zato što je ispovraćala tabletu, a nemaju više tableta. Tako da je pogledala na sat i bilo fazono, imamo 5 minuta. I sišli su dole u kuhinju, slušale muziku, đuskale. I kada je Bella osjećala da kreće da gubi snagu, uzela je nož i zabola ga u Alex. I Alex je bila u šoku, ona je rekla, ispovraćala se svoju tabletu, ovo je jedini način. I Bella pada na pod i Alex pada pored nje i zajedno umiru. Kitty se vratila nazad u sobu sa svojim igračkom i njeni roditelji su već bili mrtvi. Legla je pored njih i ona je također preminula. Neal i Simon pokušavaju da probude Arta, kada ga Neal odvoji od sebe i shvati da mu krv izlazi iz očiju, nosa, ušiju. Preminuo je od posljedica gasa i tada svi uzimaju tabletu, vjerojatno plašeći se da će od njega dobiti gas ili znajući da je gas toliko blizu. Popili su odmah tablete i svi zajedno legli zagrljeni sa Artom koji je sada već bio mrtav. Kada su popili tablete, kreću da plaču, da grle Arta. I svi zajedno legli su u krevet zagrljeni, rekli jednim drugima da ih vole, prostili se i samo čekali kada će umreti. I onako vidimo kako im se opuštaju ruke, opuštaju tijela i kako umiru. Sophie i James daju jedan drugome tabletu i također ih ispijaju i umiru. Vidimo kako je gas stigao do kuće, ali u ovom trenutku svi su već bili mrtvi. Ovo je par sati kasnije, da vidimo da gasa nema, vidimo da je u kući sve belo, svuda je snega i ponovo vidimo sve ukućane, to je ne ukućane, nego ljude koji su u kući, svi su dosta bledi i dalje mrtvi, izgledaju kao da spokojno spavaju. I tada se kamera približava na Arta koji otvara oči. I to je kraj filma. Sada ne znam da li to znači da je Art živ, zato što je to definitivno mogućnost. To je ono o čemu sam želela da pričam na kraju videa, o samom kraju filma i da li je Art preživeo i da li to znači da ga zapravo nije smrtonosan ili znači da on zapravo uopšte nije još uvek preminuo i da će tek umreti, s obzirom da je kao smrt od gasa dosta duga i bolna i možda je sve vreme zapravo umirao, da nije bio zapravo mrtav. To može da bude mogućnost, ili se pretvore u zombija. To je nešto što su ljudi spekulisali, da je se pretvore u zombi, da je to ono što se desilo, da će svi da se pretvore u zombi, da je to zombi apokalipsa. Moguće da oni koji su zaraženi ovim gasom se pretvore u zombije, zato što ne znamo da li je zapravo preživeo ili ne. I onda sam čitala različite interpretacije žene koje je radila na filmu i pričala kako je bilo različitih krajeva koji su snimljeni, kraj u kome Art nije otvorio oči i kraj u kome Sophie nije popila lek. Što mislim da bi neko bilo logičnije da ona nije popila, zato što se toliko protivila tome i nije želala to da uradi. Mislim da bi onda bilo zanimljivije da su oni ostali živi, ali to nije ono što se desilo. Ne znam da li su preživjeli ili nisu, da li je možda to neka vrsta kao provere te teorije da najjači opstaju, to jest oni koji prežive gas opstaju. Da je to test od strane planete. S obzirom da to jeste potvrđeno od žene koja je pisala da je taj gas zapravo planeta koja želi da se otarasi ljudi koji uništavaju i zagađuju, zbog kojih ona ne može da funkcioniše kako treba i da je možda to zapravo samo da kao najjači preživljavaju ovaj gas, a to su kao deca koje su nevina i koja nisu još zagadila svet i da je to razlog zašto je Art preživao, ne toliko puno ljudi, jer je gas već prošao različitim delovima sveta i znamo da su ljudi pomrli od toga, ali možda nije prošlo dovoljno vremena da bi mogli da vide da su neki ljudi i preživeli. Ne znam. Iskreno želim da čujem vašu teoriju za svega ovoga. Definitivno su ljudi ovo povezivali sa kao politikom, vladom, zbog svega kao što smo prošli posljednje 2 godine, ali mislim da, ne da mislim, nego kao žena koja je radila ovaj film i bilo pozvano da ovo nema nikakve veze sa politikom, naukom, niti bilo čime, nego da je samo kao poruka
posljedica globalnog zagrevanja i zagađenja i da je to bila njena glavna inspiracija. Naravno, može se tumači na različite načine i može se tumači kroz tu priču o politici, vladi i svim ostalim stvarima. Verujem da će biti nekih ljudi koji će tumačiti film na taj način, ali to nije zapravo način. Neki ljudi predstavljaju film kao prikaz toga kako će bogati ljudi moći da olakšaju sebi kraj sveta i kada bude došlo to neka neizbežna situacija, da će biti onako ušuškani u svojim domovima i kao da u tom trenutku novac zapravo nije bitan, da nema nikakvog smisla, da nema razlike od toga da li imate puno novca ili ne, zato što će svi pomrati na kraju, ali opet će bogati imati malo ušuškani i bolji odlazak sa zemlje nego ostali smrtnici. Iskreno želim da čujem vašu analizu i vaše mišljenje o celom ovom filmu, zato što mislim da ima puno različitih interpretacija, kao što sam rekla, ima i različitih mogućih krajeva koji su mogli da budu, da se dese. Interesuje me da li mislite da je Art na kraju preživeo ili da samo još uvijek nije bio mrtav ili da se pretvorio u zombija. I da li mislite da ovaj film ima neku kao političku, naučnu poruku, kao nemojte da verujete vladi. Iako zapravo ne znamo kako se završava, moguće je da je on samo kasnije opet, to je zapravo sve vreme bio mrtav. Ili mislite da je ovo ipak samo priča o globalnom zagrevanju i zagađenju koje se dešava na planeti, da je planeta bila u fazonu sklanite se s moje teritorije. Ne želim vas više ovdje zato što ste uništili mene. Uglavnom, to bi prilike bilo to što se tiče današnjeg videa i današnjeg Mystery Breakdowna. Ako vam se video dopao, obavezno ga lajkujte, subscribe se moj kanal. Ako želite da podržite moj kanal i sve buduće vide, možete da se pridružite mom Patreonu, dobit ćete raniji pristup svim mojim videima i podcastima. Kad smo kod podcasta, zapratite moj podcast Generacija ubica. Celog decembra bile su zločini, ubistva koje su desala za vrijeme praznika, tako da ako je to nešto što vam je zanimljivo, povijesno zapratite moj podcast i oslušajte epizode koje niste poslušali i zapratite me na društvenim mrežama, Instagramu i TikToku @Eleonora Vojnovski i mi se vidimo sutra sa mojim novim videom. Ćao!